Te poljubi. Kada je skoli glava. Ovacije za Hasanaginicu u izvođenju ansambla Pirotskog pozorišta. Aplauze publika potvrđuje i rečima. Fenomenalna predstava, odlična, svaka čast za Danicu posebno. Generalno, cela predstava je jako dobra. Fantastično, fantastično. Lepa koncepcija, glumci su fantastični bili, zaista veoma sam zadovoljna. Ovakve reakcije rezultat su predanog rada ansambla i reditelja da po mnogima jedno od najboljih dela srpske književnosti predstave pozorišnoj publici. Ozbiljno štivo i zahtevni glumački zadaci. Ovakav lik, najljepši u stvari lik naše književnosti da odigram upravo na početku karijere, stvarno je sreća, samo to mogu da kažem. Uz pomoć i, kažem, opet poverenje i podršku koju sam imala od svih, od kolega i od reditelja, a sve utiče, sve nekako kao neka magija, prosto je, tako sam ja to doživela. I živeli smo tu bajku, a u stvari veliku istinu. Bilo je strašno teško jer treba prikazati jednog okorelog negativca koga ipak na kraju u toj nekoj kulminaciji, u tom nekom finišu, ja se nadam ljudi razumeju zašto je takav, iz kog razloga je sve to radio. Dvomesečni rad na ovom komadu obilovao je trudom, ali i međusobnom podrškom, saradnjom i poverenjem, slažu se glumci i reditelj koji prvi put radi u Srbiji i hvali najmanji pozorišni ansambal u našoj zemlji. Jeste najmanji ansambal po broju, ali najveći po srcu. Imali smo jedan baš lep, kreativan proces. Zajedno smo radili predstavu i onda kad svi uđemo u jednu priču sa jednim ciljem, onda ne može da izađe loše. I ja mislim da ovaj ansambal ima puno potencijala, ja ne znam da li je ovo maksimum, ja mislim da ovi ljudi mogu sve, tako da nadam se da ćemo se sresti opet da vidimo da li je ovo maksimum. Zadovoljan je i direktor Pirotskog pozorišta. Predstava je, kaže, između ostalog i adut ovog teatra za festivale. Ovo jeste možda i za Joakim, možda i za neki drugi festival, ali da ne kažem da je to manje bitno, meni je drago da, evo, večeras i videli ste kako je to naša publika odgledala i mislim da je ovo jedna odlična predstava. Skoro nismo imali na našoj sceni ovako jednu predstavu, mislim, uzbuđenje kod svih nas, tako da mislim da ćemo i ovo dugo da igramo. Muziku za predstavu komponovao je Dimitar Andonovski, kostime i scenografiju radio je Sergej Lazarev, lektor je Nataša Ilić. Prva repriza Hasanaginice je 20. marta.